svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na njom. Poštovni gledalci, dobroveče. Nema među vama mnogo onih koji za sebe mogu da kažu da su najbolji, recimo, u svojoj firmi ili da su najbolji u svojoj familiji. Samo mi večeras čovek koji je nekoliko puta proglašavan za ono koji je najbolji na svetu, pa najbolji u Evropi, pa najbolji na olimpijskim igrama, pa na svetskim prvenstvima i tako večito najbolji Filip Filipović. Zdravo, Filipe. Dobar dan. Kažeš sebi nekad naglas, pa staneš ispred ogledala ili gledaš u plafon na koleži, kažeš, Filipe, bre, što se ne vraš, ti si najbolji na svetu. Često puta ponavljam te neke rečenice sebi. Između ostalog, Dejan Savić je jedan od prvih koji mi je rekao da treba da krenem, da stanem ispred ogledala i da malo pričam sa sobom. Ali neki drugi su razlozi zbog kojih stvarno ne treba da se nerviram i zbog kojih jednostavno sve ove druge stvari postaju sekundarne u životu. Pre svega mislim na porodicu i na zdravlje. Bravo. Filipe, ti, ja se sećam, malte ne prvog tvog nastupa za reprezentaciju, gde si veći deo utakmice sedeo na klupi, sećam. Znači, pratim te celu karijeru, ali uvek si i tad sa klupe, i posle kad si postao kapitan i sve to kad si osvajao, delovao meni, bar kao neko koji je jako sabran, zna svoj cilj, uporan i ovako ide. Je to tačno ili grešim? Pa ja mislim da se pokazalo da jeste tačno. Pokazalo se, da. Uglavnom sam u bazenu gledao da budem fokusiran. Bezmalo puta su se dešavale i neke, da kažemo, scene i, da ne kažem, i tuče i neke stvari, da kažemo, van bazena. U par tuča nisam uopšte ni učestvovao jer sam sve vreme gledao neke druge stvari. A čekaj, si učestvovao ti nekad u nekoj tuči? Ovo, pa jesam. Pa, o tom i pričaj. Pričamo koju najviše pamtiš? Pa pamtim tamo gde sam izvukao najdeblji kraj. Koja? U Kanadi, to je bilo pre sad već 7 godina. Dobro. Deki je tek postao selektor, Savić. I tamo bile su onako dosta mučne, teške pripreme, kako to uvek ide u našem sportu. I već par dana nešto nismo bili simpatični njihovim sudijama. I to je nas onako uvek nas to emotivno pogađa. I onda nas je Deki skupio i rekao je, pozvao taj maut, mislim da će nam kaže nešto pametno. Ne, Deki rekao, momci, neću ništa sad da vam kažem, želim sad, posle ovog taj mauta, želim svako da uzme jednog igrača i da ga odvali. Naravno, to se desilo i ja jesam jednog dečka, nažalost, udario, ali sam sam sebi najviše naštetio, polomio sam šaku, tako da to je sada ide iza nas, plus kvam perfekat, pa možemo da pričamo. Ali iskreno to je bilo. I bila je jedna tuča, sećam se, to nam je Vanja rekao, posle 2009. kad smo osvojili svetsko prvenstvo u Rimu, tada smo bukvalno kao klinci, ta nova generacija u koju u to vreme niko nije verovao, niko nije polagao nade. Malte ne su nas ispratili, možda 2-3 novina nas ispratili. Te godine na Evropskom, ja mislim, Crnogorci su da su bili prvi. Da, 2008. To je ona Malaga, kako se zove, afera Kofer. Osvojili smo to svetsko prvenstvo, međutim, nas u Mađari u tom četvrfinalu su nas pretukli kao mačiće. I to su nas baš tukli, to je cijela ova generacija slavna što su osvojili 3 vezane olimpijade. Mi smo naravno istrpili batine, ali smo se dogovorili da sledećom prilikom, kao što se kod nas uvek te stvari vraćaju ne na zvaničnim takmičenjima. Dobro. Imali smo zajedničke pripreme sa Mađarima. Aha, to se tako radi. Aha, dobro. I onda je pala jedna lopta na centra i tu je bio kraj. Aha. Kraj treninga, kraj priprema i kraj svega. Dobro. Pa sve mi se sviđa. Možda kao ima tvoja neka osobina kao igrača, ne kao čoveka. Za čoveka ću ti posle pitati, koja baš ne valja i koju su pokušali da isprave i treneri i sve, a nisi uspeo.
Ili si sad perfektan? Ima, sigurno, da. A, ko je? To je da nikad nisu uspjeli jezik da mi stave... Ne? Ne. Uvijek sam imao malo duži jezik nego što je trebalo. Godinama, naravno, se to sve... Dobro. Do njene mere se, ajde kažemo, shvatio sam da ne treba uvijek da kažem ono što mislim i ono što smatram. Pogotovo ne da isterujem pravdu. Ali to je jedna sigurno od stvari koje bih vjerovatno promenio da... A možda i ne bi. Pa. Ne bi bilo ovako zanimljivo. Pa to ti kaš, nema mene da pitaš. Ja bih rekla nemoj. Ne, kažem, eto, to i tvrdoglavost, ali mislim da je ta iskreno i ta tvrdoglavost me i dovela možda ovdje da jesam danas. Tačno. Mama i tata, što ste govorili apropo te tvrdoglavosti i dugog jezika? Pa za dugačak jezik, pa... Sa tatom nisam imao upravo mnogo prilike da imam dugačak jezik. Aha. On je to kratio. Aha. Pogledom. Uglavnom. Kasnije su to već bili pogledi. Da bili su dovoljni. Aha. Šalim se. Čekaj, ti pričaš kao da si bio neko problematično dete, a jako ga znam, ne možeš biti odličan čak da si bio si. Ne, ja sam bio sjajno dete, kažem opet zahvaljujući roditeljima svojim, jer imao sam uslov konkretno od oca. Dobro. Da, morao sam da budem Vukovac, da bih mogao... Bio si Vukovac? Da, da. Stvarno? Da bih mogao da nastavim da treniram. I jedan period, ja mislim da je to bio zaista kratak period, zabranio bih da idem na bazen. To je bilo svega nekoliko dana, zato što nisam imao svoje petice. Aha. Tako da to mi je ono ostalo... Ali, kažem, zahvalan sam mu zato što za neke druge stvari, zaista posle koliko me sport uzeo pod svoje, nisam imao ni vremena više da se posvetim toliko školi, ni fizički više. Treninzi su postali sve učestaliji i naporniji, tako da to obrazovanje što sam stekao i te neke radne navike, kažem upravo zahvaljujući familiji, to mi je ostalo za vijek vjekova. Zahvalam. Reci mi, ti sad imaš svoju porodicu. Život profesionalnog sportiste je jedan vrlo naporan život. Nama koji smo gledalci diva, navijači, golovi, medalje, pehari, himna, divota, neki ugovori sa strancima i to. Ali ako neko gleda sa strane iz dana u dan, tvoj dan, kako izgleda, to je jako naporno. I ti čak nemaš vremena da budeš toliko brižan, prijatelj, sin, otac, suprug. Apsolutno. 2018. godine, mislim, posle Evropskog prvenstva, imao sam potrebu zaista, posle svih godina, da se u ime svih momaka i ekipe cele generacije zahvalim pre svega našim porodicama i našim suprugama, jer zaista smatram da pre svega biti partner u toj profesionalnoj sportskoj karijeri je možda jedna od najtežih uloga, jer nekako ste uvijek u senci, niko vas ne pita kako vam je, a uvijek su nas ispraćale sa osmehom, dočekivale sa osmehom, nisu nas nikada zamarale problemima kad smo na pripremi, na putovanjima, tako da zaista sam ponosan i na svoju suprugu i na ostale devojke koje su nas, da kažemo, malte ne sve kao generaciju ispratile i ostale uz nas, što je najbitnije. Pričat ćemo o tim ljubavima. Kafanu voleš? Kako je vaterpolista? To ne volim. Da, vaterpolisti više vole kafane, fudbaleri, diskoteka. Tako mu nešto dođe. Pa, tako se priča. Ali znam ja dosta fudbalera, jednu posebno koji voli i kafanu. Aha, i kafanu. Birao si pesme, lepo si mi rekao, tu je orkestar. Kako beše? Ja vas zovem Mali Vrabac. Mali Vrabac, neko ostane Mali Vrabac, posle se snalazite. Koja nam je prva pesma? Filipe, čekaj da vidimo one tvoje spise. Ima ih dosta. Još te nešto čini izuzetnom. I ovu pesmu naručuješ supruzi 100%. Između ostalog. Između ostalog. I voliš da kitiš muzičare? Obavezno. Obavezno. Dobro. Je se desilo nekada da potražiš sam keš u kafani? I karticu da spražiš malo? Ne, karticu redko kad, jer muzika ne prima kartice. Ali zato se redko kad desilo da izađem iz kafane sa kešom. Uvijek je bilo. Ja smatram da to neka stvar i poštovanje, zahvalnosti. I zaista ako se lepo osjećamo, ako je muzika kako treba, to je najmanje, zaista najmanje naša, da kažemo, neki
vid poštovanja. Nama, pošto utorak večer na televiziji, nema veze što je večer, ne daju alkohol, a sada smo u kafani, ti bi pio šta? Vino, rakiju, viski? Rakicu. Rakicu. U kafani rakicu, u restoranu vino. Ajmo. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te. Što nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te, volit ću te do kraja života. Najbolji igrač u svetu 2014. godine, ovde je igrao na vrhunskom nivou, pravi komandant u bazenu, najbolja svetska levica, Filip Filipović! Da ti osme? Teško, tu je Sale Simić priča svašta. Ne, obično posle ovakvih najava... Sramota te, stvarno. Ono što je lepo što... ako je jedno dete, jedan dečak, dok vas je gledao kako pevate himnu i kako vam ljudi aplaudirao, poželao da bude najbolji, nebitno u čemu, da bude najbolji, da to doživi, vi ste obavili svoje. To se meni desilo 95. godine, kada su naši košarkaši osvojili zlato. I sećam se ko juče, išao sam dole ispred skupštine da ih sačekam. I možda se tada i, da kažemo, pojavila, prvi put je kvrcalo nešto u meni i da sam poželao zaista da ja budem jednog dana tako dobar kao što su oni. I eto, možda si ostvarilo sve. A ovde sad sam malo pre video Nikolu Jakšića. Jakša je imao, mislim da je imao nepunih 18 godina. Osvojio je dečko svetsko prvenstvo, ubrzo potom evropsko prvenstvo i olimpijadu sledeće godine. Ja mislim da ovde, ne varam se, mislim da još uvijek nije naučio himnu, ali proverit ćemo ga, proverit ćemo ga. Čekaj, su ti zakačio i period Hej Sloveni? Jesi? Jesam. Boga mi, zakačio sam, nažalost, i period onaj kada smo sa Hej Sloveni prelazili na Bože pravde, pa su nam namerno puštali Hej Sloveni. I to je bilo? Tako je, bilo je svega. A si nekad zaplakao na postolju? Nisam. Od sreće, nisam? Nisam od sreće. Uglavnom je to... Nisam ni od tuge. Kad smo gubili, bilo mi je krivo. Nikad na pobedničkom postolju nisam zaplakao. Bio drugi, treći ili prvi. Ali jesam, bilo je perioda baš na početku i možda... U stvari olimpijada 2016. Tad je sve kulminiralo. A krenulo je kako ne treba. Ali se u pravom trenutku više nego emotivne, ali jednostavno taj dan, posle toga smo se vratili, sreli smo, to je onako pokunjeni smo se vraćali i sreo nas je Sale Đorđević. I kaže, šta je bilo? Neko se nešto desilo? Mislim, praveći se naravno da... I mi izgubili ovako, onako. Međutim, imao je jedan govor. Tad sam stvarno video jednu njegovu veličinu kao trenera i kao motivatora, jer zaista nas je digao i onda je došao popularni... Sjetit ću se samo imena Gale. I Gale sa svojim neviđenom energijom i tim duhom vedrim koji ima. Onako, samo nas je malo pozdravio, pročeskao sa nama 10-15 minuta. Mi smo izašli, bili smo tu ispred ove zgrade, ove olimpijske misije, kako se zove. I mi smo posle 15 minuta bili novi ljudi. Totalno druga ekipa, drugi duh. Pa sve je glava. Sve je glava. Tu je Dunja Ilić, ona je pripremila jednu priču. A pre nego što Dunja dođe tamo, kao je najbolji za žurke i kafane od njih, od cele reprezentacije? Pa, boga mi, ima ih dosta. Nikola Rađen je u principu jedan od boljih organizatora. Dobro. Stefan Mitrović, ima ih.
Reci slobodno, a ja nisam loš za kafane. Ajmo, Dunja. Hajde da vidimo neke bitne mečeve u Filipovoj karijeri. Najbolje sam ostavila da vi sami prodiskutujete kasnije, a sad ćemo samo neke da vidimo. Oto, navijali su, navijali su. Evropsko prvenstvo u Kranju 2003. godine, pobeda naravno. Mnogi od njih su došli čak iz Dubrovnika ili Splita da pomogu svojim reprezentativcima. Evo, rade neki telefoni u vodi. Rade neki telefoni u vodi. Verujte mi da bih rado bio i ja dole. Ali neko mora da ostane u prenosu. Moramo da ostanemo. 2008. godina i bronza na olimpijskim igrama u Pekingu. Na kraju pobedila sa 6-4 i osvojila medalju. Vidimo radovanje. Evo glavu gore. Pogledamo. Te godine je izmaklo zlato, ali su zato 2016. godine to nadoknadili u Riju. Ovde možemo da imamo pripreme i dodelu medalje. Reporter kaže šta možemo reći za ovog Filipa Filipovića. Aha. Čovjek postaje stvarno super zvezda ovog sporta. Eto ga. Jole. Kako se osjeća da gledaš ove snimke? Pa lepo, nisam ih mnogo gledao. Ne volim ja inače da gledam te... Što? Pa mislim, ne mogu kažem da mi ne prijeju, ali jednostavno ne volim. Više gledam utakmice. Ove utakmice što smo osvajali i njih nisam mnogo puta gledao. Jesam, ali nisam ni to analizirao. Više sam gledao ove utakmice, što bi se reklo, izgubljene. Jer naučili su nas uvijek da... Ako smo pametni, iz jednog poraza možemo mnogo više da izvučemo nego iz pobjede. I to je zaista bilo tako. Koliko su nas, da kažemo, nekako definisale te pobjede i medalje i ove titule i trofeje, toliko su nas i neki porazi odredili i očvrsnuli i bukvalno doveli do ovoga što jesmo danas. A čekaj da pitam, ja sam Šesko, moram ovo tračarim. Kad si poznan prvi put reprezentaciju i kad si došao na pripreme, i tu su bio sad ove velike zvezde, ozbiljne zvezde, ko je bio najfiniji prema tebi? Dakle, gde si mali, dođi vamo. Ti si ravnopravan član družine. Pa dobro, moram iskreno kažem, Boba, Vanja i Žile, oni su tad već bili u reprezentaciji. I ja sam bio kao njihov mlađi brat. I oni su me uvek tu... Praktično i vukli sa sobom i vodili svuda i uvodili gde ne sme i gde sme. Gde se vodili gde ne sme? Da reci, molim, šta sad? Reci. Ne, da nije da što sam jako mlad ušao u reprezentaciju. Nisam ni 18. Bio baš dete? Da, 16 godina. 16 godina, da. Tako da sam ulazio i sećam se u Njujorku, smo bili 2003. godine. Dolazim u Njujork, ja nisam, mislim, dobro, te godine, eto, Kranj. Nisam dalje otišao od, da kažemo, Evrope. Prvi put sam otišao za Ameriku. I, mislim, nije ni njema. Njima je, mislim, bilo drugi i treći put u Americi, ali, naravno, dete, 16 godina. Sad treba da uđem u neki klub, naravno, kod Amerikanaca, to ne postoji. Mora ID. Ja sam se to ličio samo ne na dete. Mislim, ja sam uvijek imam bebiću tu facu, ali imao sam 110 kila i skoro 2 metra visok. Ali tražili su ID. Međutim, ovi momci su me stvarno, uvijek su me čuvali, gledali kao svog i provlačili me svuda. Znaš šta se pamti. Imamo tu neke fotografije, da mi pričaš. Ovo je nešto iz tog perioda. Jest, to je baš, u stvari ne, ovo je kad sam ušao u prvi tim Partizana. Ja sad, ne znam, iskreno, možda ova neka Malta. Aha. Da, i tu smo isto... Pravilno. To je još ranije. I tad smo me vodili. Kaže, ovo je Vanja. Vanja, Boba i na Maltu. Tu su me napijali, ja se sećam. Napijali te? Napijali su me, da. Čime su oni tebe napijali? Uvijek su me napijali. Zašto mi se, vratno mi je bilo zanimljivo kad napiju deta. Što si dobro piš? Ali zahvalne si mi. Molim? Viški su ti davali da piješ. Pa, kod Vanja na žurkama su me terali da pijem rakiju. Sećam se. Da. Ali nikad, znate kako vaterpolisti, ne piju rakiju samo, nego piju rakiju i piju. Aha. Tako da, da. I onda, a ja sam bio Butko, pa su me tako terali samo da vide koliko mogu. Jeste, ovo je bila Malta, ako se dobro sećam.
A ovo je moja druga sestra Nina i deda Žika, pokojni. On je mnogo volao vaterpolo. Mislim da nijednu utakmicu nije propustio do... Da, da. Čekaj, ti nisi jedinac? Nisam. Imam rođenu sestru i statinu drugog braka Nina. Divno. Da. Divno. Da, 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 da. Ovo je tek... Si nežan prema njima, brižan? Jesam. I umeš da kažeš Nina je počela skoro, pre par godina, je počela da priča sa mnom i da se ponosi sa svojim bratom. Bravo. A inače je sve vreme bila stidljiva. Iskreno, to je recimo jedna od stvari koja je stvarno žao mi zbog svoje karijere i zbog odsustva praktično iz zemlje, što nisam bio toliko uopšte blizak i nisam bio... Nisam toliko mi dolazio u Srbiju. A čekaj, kad ti završavaš karijeru u ovoj igre? Koliko otprilike ceniš? Pa ne znam, neki bi već da me otraju u penziju. Ne, nikako, Debre. Koliko imaš? 33? 33 godine, da. Pa ja mislim još da odradimo taj Tokio, pa da razmislimo šta ćemo kasnije. Da. Kad god taj Tokio bio. Iskreno se nadam da će biti sledeće godine, ali... Biće. Ovdje sam ja te pitala da je to sin... I tvoj sin sad ima koliko? Sedam godina. Krenu u školu? Jeste. Online? Ne. Nego? On je drugi put je krenuo u prvi razred. To je možda jedino dete koje ponavlja prvi razred. Pa prošle godine je išao u Italiji, počeo sa 6 godina. Ja, da, on je u Italiji krenuo. I završio je uspešno prvi razred u Italiji. Na italijanskom. Tako je. Ali, nažalost, mora je ovog... ove godine da krene opet. Još uvijek nije svestan toga. Mislim da za 10 godina kad bude pogled ovu emisiju da će me... da će me zamrziti. Neće, sva što će ti reći. Ali dobar je. Dobar je. Uživa sa svojim vršnjacima i najbitnije da je on srećan. Jeste. Ovo su početci. To si u stvari ti. Tako je. To sam ja i sin moj Vuk. Dosta ličimo. Ja sam ga videla. Mislila sam da je on. Sem ovih ušiju, mnogo ličimo. Da. Ovo je moja sestra Ana, koja je u mlađim danima htjela već da me ubije. Dala mi je parizer. Ja mislim da sam imala od svega par meseci, ona mi je gurala parizer. I ovo je neko slikao slučajno, inače bi mi već dala parizer. Tatu joj izvadili su mi parizer iz usta. Da sam hlapljiva beba. Da, to smo nas dvoje. Tek sada, možda posljednjih 10-15 godina, smo postali toliko nerazdvojni. Bliski, da. To je normalno između brata i sestre, kad je sestra starija. Jeste, jeste. Do tad smo se stalno, uvek smo imali neke gafove, tukli se. Ali to je možda zato, u mom slučaju je zato što su mama i tata bili bolji prema bratu nego prema meni. Jesu tvoji bili bolji prema tebi nego prema njoj? Kako ko? Ako nas se to podelilo, otac je uvijek bio naklonjeniji njoj. Njoj, ali da? Tako je. Ja sam dobio batine za sve. A mama je više štitila mene. Tako smo se podelili. Ali mame kad nekog štite, one mnogo bolje štite nego očevi. To jest. Ne mogu da kažem. Ovo je supruga? To je supruga Sanja, naš početak, da, deca. Čekaj. Vi ste bili deca, u stvari, kad ste se upoznali. Pa i kad smo se upoznali i kad smo se uzeli. Čekaj, imali ste 21 godina smo se, 21 ona imala, da. Dobro. Uzeli smo se 3 godine kasnije. Deca. Nismo razmišljali mnogo. Valjda smo se brzo zavoleli i tako te sportske karijere kako idu. Ona je odbakašica. Tako je. I onda smo odlučili da se uzmemo. Može iz ove perspektive, kažem, ne želim ništa. Naravno. Ali možda smo mogli sačekati još koju godinu, no ne bi ništa menio. A recimo, se sećaš dana kad si je prvi put video? Sećam se kako ne. Čega se sećaš? Šta si prvo primetio? Ja se sećam dana tog... Pa ja sam prvi put čuo njen glas. Ja sam mislio da je to neko dete. Ženski glas, ali bukvalno onako malo polupiskav glas. Ja rekao neko dete, još današnji kum koji nam je krstio Vuka. On je bio zaslužan i za upoznavanje, za sve. Naravno, ja sam čuo, znam sa koja je Sanja Hanošić i to nije bilo sporno. Čak se ona žali da smo ih nedelju dana pre toga isterali sa tih terena od bojkaških na Adi Ciganliji. I vratio sam se iz Milana, imali smo Final Four u Milanu i razmišljao sam da li da idem kući.
živeo sam tada sam, ma šta ću kući, zovem Maneta kuma, kažem, jesi slobodan, slobodan, aj dođi na Adu, došli tamo. Bilo mi je ono samo da opustim glavu i sve. Nije mi bilo ni do sporta, ni do vaterpola, imali smo neku pauzu. Mislim, to je bukvalno dan posle Final Foura. I on kaže, imam tu upoznan sa nekim odbojkašicama, ali kao nemoj da se zaljubiš. Aha. Ja rekao, dobro. I tu u daljini čujem ja neki glas, ja rekao, dete neko, okrenem se, vidim Sanju. Šta si prvo primetio? Koliko je zgodna ili oči ili šta? Koliko je zgodna. Koliko je zgodna, da. Evo mi sad uziš. Jeste, koliko je zgodno. Ne, ne, to je stvarno, ali mi je fascinantno bilo. Nisam mogu da se koncentrišemo što da igramo. Jer sam sve vreme gledao nju, smejao se i nisam mogu da verujem koga sam upoznao. Tako da, to već, tako smo se i upoznali, tu smo se... Znaš, javno poljubio? Ne. To već, da, ali ne tu. Ne tu. Da. Ali nisam mogao da dozvolim, ja to da sam tvrdoglav i za neke stvari sam nestrpljiv. Nisam mogao da dočekam sledeći dan. Tako da sam bio spreman dva, tri dana da budem tu blizu nje, ali samo da je osvojim. I na kraju sam isterao svoje. Bravo. Bravo. A ovo je? Ovo je mama Goca. Kako je bila mama kao podrška? Mama je pričala svašta. Šta je pričala svašta? Pa ne, ja sam tek počinjao dete. Tek sam krenuo da držim loptu u rukama. I ona je već pričala u salonu, pošto mama imače muški frizer. Sada je već u penziji. Mama je pričala svima, moj Filip će biti najbolje na svetu. On će biti šampion. Slatka. To je... Svima pričala, svim onim mušterijama. Ja ne znam da su mušterije prestali da dolaze kod nje, jer na njih... A ja sam tek počinjao tada, to su bili tek početci. Zaista nije moglo da se zna, pogotovo... Ali mama zna. Bila je poznata, pa očigledno da je nešto znala ili predosećala. Ovo je, ja mislim da je ovo, da, prvi rođendan Vuku. A čekaj, on se rodio kad si igrala neku utakmicu? On se rodio, igrali smo sa Mađarima u Barceloni, svetsko prvenstvo. Mi smo krenuli onako, tu su bili sestra moja i otac. Ja sam njih stalno gledao, jer sam znao da u tom nekom periodu mi smo krenuli na utakmicu, kažem, se porodila više. Sanja kaže, nije. Krenemo mi da igramo, ja malo gledam, ono, igramo, skoncentrisani smo, ali i te kako sam onako fokusiran, nisam nešto mnogo ni pratio posle, i ja vidim neko se dere gore, Fićo, Fićo. Ja pogledam na klup i vidim, ne zove me Deja, ne zove me momci. Ja opet Fiću, ja pogledam tribinama i Anči moja mi pokazuje da je, kako se zove, da se Sanja porodila i mi tu kreće opšte slavlje. Još uvek utakmica traje, Mađarima ništa nije bilo jasno. Ali posle toga im je Deki Savić je prišao Tiboru Benedeku i objasnio mu zbog čega smo se radovali, da nije nikakvo nepoštovanje. Da nije provokacija. Tako, jer je to bilo praktično prvo kolo. Bila mi je ko gitara, to hoće Filip, to voliš. Uf. Noćas vino pijem za njen počelak novi. I ja noćas vino pijem, pijte sa mnom drugovi. Još ovo noć za njene oči, još ovo noć za njeno lice. Ej, sviraču, štimaj žice. I nek se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko gitara. Baš sad mi se vratio neki malo flash iz Barcelone, ali 2018. godine
na evropskom prvenstvu, isto tako, sve ide nešto lepo, ali nema i dalje tog nekog... Žara pobjede. Nije, uvijek je bio taj žar, ali ta neka nešto malo nam je falilo. Taj jedan takt nam je falio. I jedno jutro završio mi trening i mi pitamo deki, a deki možemo popijemo kafu na plaži, pošto svi ti bazeni su bili tamo na Barcelonati na plaži. Sednemo mi u kafić i priđe ovako jedan gospodin, krenemo malo da svira i vidimo ima tu ovog našeg Melosa. Mi kažemo, prijatelju, pa može malo naše i on krene naše. Mi smo tu zadržali, mislim, ono sat i po vremena, dva. I tu se sve nekako onako skupilo i onda, eto, novo zlato. Divno. Tako da nas je muzika zaista nas je često puta spajala. Jeste. Jeste. I između ostalog mi imamo poznatu kafanu, to jest imali smo, skoro nam se gazda napustio, neće više da... Deki nam je uvijek dozvoljavao da imamo jednu svoju prostoriju. Dobro. Za vreme evropskog i svih takmičenja. I mi smo to zvali kao kafan. Dobro. 2014. mislim da smo prvi put u Budimpešti i zvali smo Šumadijski orah. Aha. I tu smo se skupljali uvijek, tu nam je bilo onako mesto okupljanja. Posle treninga, posle utakmice, inače što je bila soba za fizioterapeuta. Oni su uvijek dobijali najveće sobe, uvijek su dobijali apartmane. A ne zato što su težili tome, nego da bi mogli svi da stanu. I zaista nam je mnogo značila i znači nam i dalje ta soba. Posle toga to se prenelo i na olimpijadu, sveća se i 2016. Ne samo mi, nego i ostali sportisti su dolazili. Nisu izlazili, dolazili su na kafu, mi smo uvijek imali Nespresso aparat, smo nosili sa sobom, gdje god da smo, to se znalo. Posle toga uvijek je bilo tu nešto i da se zamezi, da se popije i to je ostalo. I to jeste važno. Jeste. Dunja, ima još neka priča? Ajde. A reci mi, je se desilo nekad da ti pitaš nešto Dekija Savića, a on tebi kaže ne može, a ti njemu kaže kako ne može? Ili bespogovorno slušaš Deki? Ne. Deki se trudio uglavnom da nam nikad ne kaže ne može, ali na mnogo lepši način nam je to isto saopštio. To je isto saopštio, ali baš zbog ovih stvari se trudio da nam nikada direktno ne govori ne može, ali bilo i toga. Mada nismo mi sa Dekijem dolazili u neke, ne znam nekakve zahteve. Ja sve hoću već, ne znam koji si mi vaterpolist u emisiji Balkanskog muca, neko da kaže nešto protiv Dekija Savića i ništa. Nema šanse. Ja bih rekao svašta, ali samo da nam je živ i zdrav. Ali se bojiš. Hajde da vidimo šta se da dešavalo u svetu i u Srbiji u vreme kada ste vi počeli da trenirate vaterpolo stvari. Kada ste bili mali. Koliko? 7-8 godina? 7 godina. Arhiva 2. Premijera filma Pet paračke priče, Tarantina. I'm so interested in big man's life. Well, he's gone out of town of Florida and he asked me if I take care of the one he's gone. Take care. Crtani film Kraj lavova i Elton John, naravno. Ovo bi je ozbiljan hit. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Sam pitao zašto Slavko Banjac, zašto Banjac? On je u stvari iz Banjaca. Banjac, Banjaška Banja. Parni valjak se još miriše na nju. Pesma izašla te godine, 1994. Ovo je jedna od pesama koja je bukvalno i moja i Sanjina, a moja omiljena bukvalno. Ja
moji su drugovi. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvijek se zalije, uvijek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je bez sne i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene, uvijek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Hvala, Dunja. Ova pesma, u stvari, je uvod za ono što je redovan deo u priči iz Balkanske ulice. To je odlazak u Italiju. Ili tebi Italija. Bilo koji grad, gde si ti stranac, gde si nov, gde radiš taj gastarbajterski, u stvari, život. Jeste lepši nego kad odeš da budeš moler, zidar. Ali ipak radiš i mnogo svi očekuju od tebe. I stranac si. I negde si sam. Je li tako? Jest. Ovog puta ja sam bio stvarno u Italiji, sam bio sam. Znači, otišao sam sam. Sanje, tako smo se neke stvari dogovorili. Treba se budemo zajedno u Italiji, to se nije ostvarilo. Jesmo bili, ono je bilo totalno dole na jugu, kod Brindizija, ja gore u Dženovi. Znači, kao i da nismo bili zajedno. Tako da, taj početak u Italiji bio sam sam. Ono što, ajde kažem, uvek su tu negde Boba i Vanja bili i oni su tada bili u Proreku i zahvaljujući njima ja sam prebrodio taj prvi, makar ajde kažemo, taj prvi period koji zaista za mene bio on odlazak od kuće. Meni je bilo sjajno, došao sam u najveći klub sa najvećim očekivanjima. Iz Partizana, Klinac, sve je to bilo lepo, ali onako uveče kad dođete kući, kad se uvek sami... Kako si imao da godina? 20? 22 godine. 2 godine. Da, da, da. I sećam se da sam od uvek teo, od uvek, od samog početka sam teo da uzmem one Total TV. Aha. I naravno to je bilo sve dostupno, nije to bilo nikakvih problema. Ja sam naravno, prvo što sam spakovao kofer za Italiju, to je bio taj Total TV. Jer sam mislio da ću s time da ponesem jedan deo Srbije. Ću uvek gledati ujutru jutarnji program, gledat ću naše emisije, čut ću naš jezik i ostaću, da kažemo, s te strane u kontaktu. Međutim, mene do nove godine Vanja me sve vreme lagao i pričao mi da taj, kako se zovem, tenista, te da ne može, te da je na putu. U stvari, sve vreme me je terao da učim italijanski. I stvarno moram da budem zahvalan, jer zaista me, da kažemo, na jedan perfidan način naterao da krenem da se družim, da pričam, da ne govorim, da ne uzim u tu komfort zonu srpskog jezika. I on i ostali, naravno, momci tada u Proreku su mi sve vreme pričali italijanskom. Ja sam se obraćao u početku na engleskom, ali posle toga, posle nove godine, kad je Vanja čuo da sam počeo da pričam ja malo italijanski, da nabadam, da onako, ali da trtljam, što bi se reklo, što najbitnije, onda mi je doveo mi je čoveke koji je sve vreme bio tu, ali... Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće izi ne dara nigde. Pa sve srce pita moje, bez nje živeti, kako li je, kako li je. Pa sve srce pita moje, bez nje živeti, kako li je, kako li je. Idi, idi, ne zanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bolne sada. Idi, muci me, da je on za nas.
pozanja. Hvala. Pričem, ovo je isto Vuk. Tako? Vučko, ja mislim da je ovo jedino tako je. Kako zoveš, Vučko? Vučko. Vučko. Vuče ako je nešto zezno. Aha, dobro. Ali uglavnom Vučko. Ja mislim da ovo... Gleda gleda, veliki je. Pa veliki je, sad već gleda, da. Dobro. Pre nije stizao ovaj, da od svojih obaveza i ovaj, igranja nije stizao. A ovo je možda prvo nešto, neko naše letovanje. Mm-hmm. Sećam se da je, ovaj, nije se baš lano završilo. Ovaj, bili smo, u Istri smo bili. Mm-hmm. I ja sam teo kao, naravno, kao otac njegov vaterpolista da ga, ovaj, da ga uvedem prvi put u vodu. Aha. I ovaj, naravno nisam poslušao Sanju da to bude postepeno. Sve, ja sam mislio da to, sve to može spartanski, ipak je to dete vaterpoliste i dete tu sam navukao takav strah da ja mislim dve godine nije teo da pipne, nije teo da svojevoljno uđe u more. Znači uvek se plašio jer sam ja njega bukvalno ovako uneo u vodu bez da ga pitam, on je vrištao, mukica. Ali dobro. Kažem, eto, to su neke stvari koje... Čekaj se, sad, dok mi pričamo, Sanja, vi čekate još jednu bebu, je li tako? Čekamo devojčicu. Devojčicu, ovaj, da. Koja nas ovaj, stano zeza, nemirna je, ali tako. Mama se drži. Drži. Bravo. Bravo. Ovaj, sa njom ćemo sigurno polako. Čeka sestru. Vučko već sada vodi račun o njoj, tako da ovaj, stano je pozdravlja, bravo. Tepe, maze se. Ali dobro, polako, čekamo, bravo. Samo da je živi i zdravo. Ovo je isto? Ovo je, pa da, to je tako neki period. Isto smo, možda ovo već Italija, ne mogu da se setim tačnog perioda. A bih voleo da Vuk bude vaterpolista i kao ti, isto najbolji na svijetu? Pa ja bih voleo da on bude, samo bude želeo, arhitekta, verovatno neki, hoće nešto da gradi. Lopta ga zanima čisto da sedne na nju, da, ne i da se igra. Ovaj, često puta ono, imamo i u dvorištu, i u Italiji, imali smo bazen, volio da skače, da se igra, nikad nije dozvoljavao da ga učim da pliva. Nadi Cigali, ovaj, kako se zove, celo leto smo tamo, imamo, ovaj, kako se zove, Sanja vodi jedan lokal, u stvari lokal gde smo se i upoznali. Ovaj, i po celo leto je tamo, nikad nije plivao, imamo odbojkaške terene, on malo baca loptu, ali često puta kopa neke rupe, pravi bazene, građevina se izgleda. Tako da, mislim da bi mu i bilo i teško posle Sanjine i moje karijere da postane profesionalac. Yes. Jedna od stvari koje sam najviše mrzeo i koje zaista sam rekao da, mislim, Sanja je skoro nešto smo imali, proslavili smo rođen na Vuku, tako nešto. I Sanja se pojavila sa leptir mašom. Ja kad sam vidio leptir maše, znači ja sam samo što nisam pao. Meni su stalno ovu leptir mašu i nije mi dan danas jasno zbog čega. Stalno su mi stavljali leptir mašu. Ja sam svaki put organski mrzeo. Ali valjda je to u to vreme bilo jako moderno. Jako moderno. Na sve je išlo. Na duks, na bilo kakvu majicu. Morala da bude taj detalj teget leptir mašne koju mislim da i ne postoji. Moguće sam i bacio sam. Ovo je deda. Deda nas je uvijek čuvao. Deda mi je donosio stalno. Sećam se, pošto imao sam dva treninga dnevno i da bi stigao na večernji trening, on me uvijek čekao sa... Ovaj, sa sendvičom posle škole i pratio me do bazena i ovaj, deda je stvarno... Je deda junak detinjstva? Jest, definitivno. Deda nas je uvijek pazio i, ovaj, i grdio i sve, ali kad je trebao i stavio na go, i uvijek smo imali u kući, smo imali taj dvosed koji smo zamišljali da je go. Ja sam uvijek imao neku krpenu loptu sa kojom sam se igrao i uvijek sam šutirao. I deda ovako, kakav je bio, dobro, bio je zaista ovaj, vitalan ovaj, do samog kraja, ali, kažem, dok sam bio ovaj, dete, bez malo puta sedne dole na pod i glumi golmana i onda igramo i onda maltretira malo sestru, malo oca. I tako, to su bili prvi početci. A doživeo je da ti budeš najbolji to?
Jest. Deda je 2008. kako se zove godine, baš na bazenu, ispred bazena Banjica, došao da pogleda utakmicu, bili su Partizanove legende, se dobro sećam, turnir, i on se uvek šetao ujutru, i to jutro je došao na bazen da pogleda raspored kad igramo, i tu je nažalost spao, i eto, ostao je tu uvek blizu bazena, tako da i taj bazen Banjica će mi uvek biti, uvek će me asocijirati, jer deda, ja mislim da nijednu utakmicu nije do samog kraja, eto, ne bi propustio ni taj turnir da ga srce nije izdalo. Ali, sećam se, uvek me čekao posle škole, donosio sendviče, pratio me, radovao se i uvek mi je davao dobre savete za taktiku vaterpola. Stvarno. To je bilo, mislim, smešno je bilo, ali ja sam se divio njemu, zato što on je uvek zaista mislio da ja njega slušam i da ja pratim njegove savete. Joj. Tako da, deda je legenda. Hoćemo Pukni Zora. Može. Sada... Da presečemo. Pošto ja teško podnosim te priče, pa da se malo saberem. Može. Dani čuješ, mila, zove te moj glas. Zasviraše trube, završi se voj. Zvona, zvone, zora, zviće, vraćam se. Kićenje, jelke, to su, uvek su nam puštali na slobodu da mi kitimo jelku. Stvarno? Ona je uvek izgledala otprilike ovako, žalosno, ali je to bila naša radost. Najviše radost. Mene sad iskreno volim da gledam Sanje i Vuka što kite, kako kite, ali zaista... Nemoš ambicije da se uključiš. Sanja se trudi da to uvek bude savršeno, da to šljašti, da to puca. Meni je samo da se to završi. I najviše volim dan kada se jelka sklanja. To najviše volim. Da, zato što mi uvijek stoji tako nekde u dnevnoj sobi gde smeta, gde se prolazi. Pa dok smo imali one prirodne jelke, pa ono kada dopadaju one iglice. Znači, smeta pečenje, ruska salata i sve to za Novu godinu. Miris arme. Pa počeo sam da izbegavam zbog sebe. Ali, naravno, da to ne smeta. Kome to smeta? Dunja je inače psiholog, ne samo novinar ove emisije. Isi išao nekako psihologa? Jesam. Jesi? I dan danas... Ideš, stvarno? Malo se pohvalim, vode računa o meni. Bravo. Bravo. Sportski psiholog ili psihoterapeut? Ona je životni psiholog. Bravo. Teta Milena. Bravo. Može? Aha. Neću valjda ja danas za... Na dva pitanja. Ne, nije seansa, nije ništa. Nije seansa, samo dva pitanja. Dva pitanja na osnovu ove priče. Šta bi te ona kao psiholog na početku karijere pitala? Sprema se. Meni je posebno interesantan jedan detalj. Vi ste pričali već o tome na početku vaše karijere. Mislim da je bio neki bitan meč. Prvi put ste bili u tom klubu ili tako nešto. I ruke su vam se ukočile, noge su vam se ukočile, niste znali kako da reagujete. I sad kad vam se tako nešto desi, u tom trenutku mi počnemo da katastrofiziramo, da smo najgori, da svašta nam prođe kroz glavu. E sad, interesuje me, šta vi mislite, da li ima mesta i kada ima mesta u sportu samokritičnosti ili ne treba nikada biti samokritičan? Iskreno, ja sam zaista kroz celu svoju karijeru gledao da budem samokritičan i jednostavno to me, da kažemo, do kraja, do dana današnjeg dovelo ovde gde jesam. Jer sam u svakoj pobedi, u svakoj
da kažemo ono što smo pričali o porazima, mm-hmm. uglavnom u pobedama, u trofejima, u nekim uspesima, sam analizirao sebe mm-hmm. i gledao, bio sam svestan svojih nedostataka. Mm-hmm. Ili sam, da kažemo, makar pokušavao da budem svestan određenog dela. A kada su greške u pitanju i sad desi se i neka greška da vaša, bilo ih je malo očigledno s obzirom na vašu karijeru, ali da možda zbog te greške baš ceo tim ispašta, da je to bio neki odlučujući meč ili tako nešto. Kako ste se na početku karijere obhodili prema sebi u takvim situacijama, a kako sad? Imali tu razlike posle tog nekog iskustva dugogodišnjeg? Bilo je greška i u karijeri i u životu dosta za kojima, ajde kažemo, dosta njih sam u sebi, što bi se rekao, preživio i stvario ih, a dosta stvari sam, pogotovo kao mlad, uvek sam hteo da izađem napolje, da šetam, da jurim, mm-hmm. da izađem u neki klub, samo da zaboravim na te neke stvari. Da. Mm-hmm. Bili su neki šutevi, odlučujući, neodlučujući, utakmice za koje sam zažalio, ali dobro. Znači, bolje da se vratite na onaj mehanizam sa početka. Pa, da ispoljavate to odmah, jest, čim se ja to tako mislim da jeste bolje to, samo da se ne lomi, da se ne radi ništa, nikome nažal. Hvala, Dunja. Dobro, Filipe. I na kraju, znaš, gledao si nekad ovu emisiju, mora pitanje, trenutak najveće sreće u životu? Najveća sreća, definitivno Vuk. Vuk. Jedan od momenata jeste definitivno novogodišnji poklon pre sad već 3 godine, tako je. Šta je bilo? Sestra mi donosi kutijicu, jednu malo veću, ovako zapakovanu, Ana. I ja sad mislim neki novogodišnji poklon koji svi, pa u toj kutiji još jedna kutija i sad ja mislim, vidim da me zeza nešto. Aha. I u njoj snimak. Sa ultrazvuka, to je jedan od stvarno, da. To, olimpijsko zlato, 5-6-0, 7-0 s mesem, šta te zovemo više, bre, idi tamo sa tvojima. Sa onim tvojima. Jest, bilo je zaista sjajno. A tuge? Tuge, koliko hoćete. Ima, nažalost, i ova godina je dosta toga odnela. Dobrih ljudi, puno ovi sportski neuspesi nekako gube na značaju pored kad izgubite nekog dragog. Mm. Naravno, veliki porazi definitivno su se meni u karijeri dešavali više puta i to ne samo kad smo izgubili, već ponekad i kad smo pobeđivali, mm-hmm. osjećao se se kao da smo izgubili, ali kako, kažem što? To jednostavno, pa ne znam, taj neki lični osjećaj, to je, ne možemo sve da podelimo. Imali su neke stvari, nekad se nije sve poklapalo. Znači, da te pozovem za 10 godina, ti dođeš u odelo i kravati, kao sam tako, i onda ćeš mi reći to. Možete, možete. Kad dogovor. Si se osjećao poražen i posle pobjede? Dogovor. Ali kažem, ti sportski neuspjesi, pogotovo sad, iz ovog ugla, sa ovim nekim iskustvom koje imam, nije preterano, ali je opet 33 godine, gube nekako na značaju kada vidite šta se dešava sa strane, kad izgubite nekog drago, kad odete, recimo, iz Italije. Meni je to bio jako stresan period. Znao sam i pripremao sam se. 3 godine unazad sam znao da ću ja da idem iz te Italije, da je to posljednji ugovor i tako smo svi dogovorili sa ljudima iz kluba i sve. Ali jednostavno taj odlazak letos, baš u vreme ove korone, sećam se to 3-4 dana, ja nisam mogao sebi da dođu. Ali dobro, kažem, život ide dalje, prijatelji ti ostaju, ne kažu za džabe naši ljudi, samo neke zdravlja, sve ostalo je lako. Jeste. Neću te dalje pitati o tugama i informacije sa kojom si ušao u studiju i tako i priča, to neću. Hoću za kraj da te pitam jedno baš pametno pitanje. Najlepša zora koju si sačekao u životu?
Pa, to nekako... To je eto jedna stvar koju nisam nikada podelio, makar ne javno. Ajde. A retko s kim sam o tome pričao i privatno. Taj dan kad sam se upoznao sa Sanjom na šarku, to veče smo se vratili na šark. I seli jednostavno, tu je bilo ta ljuljaška, seli i dočekali zoru. I ja se sećam, tada, tog dana, zaista nisam osjećao ni umor, ni san, ni ništa. Za mene to bio najlepša zora, najlepši dan u životu od tada. I evo i dan danas ga se sećam, zaista, počeli smo maltene dan zajedno, bili uveče, došli tamo, kako se zove, vratili se na šark, da smo se praktično i upoznali i tako je to, dočekali zoru. Slušali smo, preko puta je bila neka muzika. Onda smo slušali malo muziku, pevušili i dočekali jutro. Boga mi, do jedno 9 sati smo bili. Pa vi ste ušli jutro, nije bilo. Filipe, bio si predivan sagovornik. Ja znam da su gledaoci Balkanske ulice uživali. Šta smo izabrali kao pesmu za kraj? Momci? Ja bez tebe. To je dobra pesma. Nekako se nameće. Jel to za Sanju? Pa sve je skoro za nju. Sve. Ove pesme i zbog toga što nisam bio, što smo često odvojeni i tako dalje. Tako da, uglavnom i ove naše pesme jesu nekako uvek pevane i namenjene su nekim ljubavima. A da te pitam, kad si ti daleko i niste zajedno, jel umeš nekada je pošalješ pesmu preko WhatsAppa, recimo baš ovo? Pošaljem, često puta. Često. Poslednje vreme mnogo više ja njoj nego ona meni. Bravo. Da, da, da. Bravo. To nije dobra stvar. Bravo je za mene. Pa ja tebi kažem bravo. Treba da skrenemo pažnju. Dobro, mi, evo, Sanji, smo skrenuli pažnju. Sanja, slušaj sad muziku i molim to sutra WhatsApp, biraj neke balade, šalji čoveku, da mu srce ne prepukne, ali bravo za tebe. Ne, ona zna da ja volim da slušam i naše beogradske, mislim, beogradske, starobeogradske pesme, kafanske, ali ja sam više nekako, onako, ljubitelj džeza, roka, tih stvari. Ovo zaista s vremena vreme volim i obožavam da slušam, ali više sam ovaj tip, a ona nije u tom fahu, tako da ovako, još uvek rastemo, učimo jedno od drugih. Da. Beskreno hvala, poštovani gledalci, laku noć. Mali Vraba, završavajte emisiju. Hvala Dunji, hvala ekipi. To je to. Zakačila sam mikrofon. Se spusti noć osobina, da ti sanjam, da te dozivam. Ja bez tebe ne mogu da živim, bilo moje nije nam se dalo, da se u tvoj zagrljaju svi. Sve sa tobom bilo bi je malo. Ja bez tebe ne mogu da živim i ljubavi nikad preboljena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Divio. Iskreno sportista? Da. Ili od ljudi, od glumaca, od pevača, naučnika, ko ti je baš ono, diviš se? Najviše... Za men najveću, hajde kažemo, utisak je ostavio Nebojša Glogovac, iskreno. Nebojša Glogovac. Ali video sam ga svega dva puta u životu. Jedno smo gostovali zajedno u emisiji i često puta samo sam ga slušao ovako i
jedan od ljudi kome se najviše divio, zaista. I uvek sam i po ponašanju i po rečima dosta toga učio od njega, zaista. Hvala, Filip. Hvala. Evo, sa Glogovcem kraj. Svi koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se.